Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video do porođaja. Još uvijek se nisam porodila. Prošlo je nekoliko dana od kad sam posljednji put snimala vlog. Alo? Izvinjavam se. Zovem ovdje nešto na telefon i onda ona sekretarica koja traje 3 sata. Znači ovo mi je 6. poziv, još uvijek mi se niko nije javio. Da se vratimo na temu. Još uvijek se nisam porodila, nisam snimala nekoliko dana vlogove, ali evo me, u punoj snazi. Idem sada da vadim krv. Sutra imam ponovo CTG, imam te neke analize koje moram da odradim. Tako da, posle toga moramo da pokupimo konačno treći deo kolica koji mi je to jest ona kolevka za kolica koja mi je stigla još, ja mislim, pre nedelju i po dana i više, koju nisam pokupila, i još svašta nešto. Napravila sam doručak. Pošto krenem i ja mislim, ljudi, da je ovo prvi put da sam ja sela na terasu, toliko je prijatno, nije sunce, malo je oblačno, ali onako mnogo prijatno vrijeme, nije uopšte pretoplo. Jaja i ovo mi je sir koji ja mnogo volim, kao kačkavalj Babybel. Imam šolju soka od naranđe. Jeste, Badi. A ti si već jeo. Ti nemaš šta da jedeš. Jo, Bože. Badi svaki put želi da jede kad ja jedem. No, idem da ručam i spremila sam ovaj uput. Tu mi je auto. I odo, da završim obaveze. Šta? Sačekaj sad. Ljudi, stigla sam. Moja najbolja sestra na svijetu i meni kupila kafu. Čekaj, ponovi. Moja najbolja sestra na svijetu i meni kupila kafu. Nemo da to broj. Što? Pa ti si se prehladila, nemaš neki virus. Kafa za Nađu, to sam kupila. Što mi se ovdje vidi beba. Iz drugog ugla Nađa snima. Kupila sam nam doručak. Sok. Znaš što ja sad tada idem u prodavnicu? Sok od naranđe, bez pulpe sam uzela, ja mislim. 3 krofne od čokolade. Pain au chocolat. Krosani. I kuki. Eto, to je za doručak. Vadila sam krv, to je gotovo. Stići će mi danas rezultati popodne. Taman da imam sve za sutra. I zaboravila sam da ih pitam da mi odštampaju sve do sada rezultate. Pa pozovi. Što sam htjela. Ali nema veze. Svakako posle idem do prodavnice pa ću da svratim da ih pitam. Jer mi je lakše, hoću sve da poređam u ovoj mojoj svesci koju sam pripremila za porodilište. Eto. Madoni već ima. Što je bilo? Pa i to sam bila lekcija, ne nije napravila. Kad si bila iskoristila? Jesam da, ali sve nekako što je bilo odvrno. Ne, pa šta je to? Vreme za toplu kafu. Topla kafa je moguće. Je moguće. Znate, ljudi, šta se sve dešava u našem životu? Ja sam, ljudi, ceo dan prespavala. Ja ne znam zašto. Da, zato što sam vadila krv, pa mi i onako sam malo krvna. Pa mi to bilo mnogo. Druga stvar, ceo dan nisam osjetila bebu. Samo jednom, kad je Aleksa došao i molio ga, bukvalno ako stavio ruku, toliko smo ga mrdali sve, on ništa. I naravno, malo pre, posle večere smo, došla sam gore, suširala sam se sve, kao ajde idemo u porodilište da vidimo da su okej. Ja tamo, oni mi radili CTG je okej. Onda mi vadili krv, davala sam opet mokraću sve, kao i uvek. I dođe ginekolog da mi radi ultrazvuk. Kad sve okej, ali neće da mrda. Mrda onako malo spontano, vidi se da diše, vidi se rad srca, sve super. Ali on ne mrda. I ona je pola sata njega ovako gurao. Bukvalno mu jedan trenutku malo izabalila stomak. On ništa, ono što smo Aleksija ceo dan radili, mi ga gurkamo. On neće i promenio položaj. Njegova leđa su
uz moja leđa. A posle se malo pomerio, pa je sad tu negdje. Nije ni bitno. No, umeđu vremenu, pošto sam mislila da će me ostaviti, da će da me porode, jer tako su delovali. Ali s obzirom da sutra ujutro imam kontrolu već zakazano od pre, rekli su mi da dođem pa ćemo da vidimo šta će sutra biti. No, Mariji je rođendan, za malo porodilište, sad čekamo njen rođendan, ali evo stigli smo kući i sad smo Nađa i ja čestitala Mariji rođendan. Ali vidite vi ovo. Vidite koju je još čestituje rođendan. Srećan 30. rođendan, tetka! Preslatko. Ona se toliko oduševila. Inače, ona je sad u Srbiji, ima svadbu i zato je otišla i mnogo nam je žao što nismo zajedno, ali morala je da ide, što je kuma, naravno. I ja, kako ću ja sad ovo da skinem? Gle, neće se skida. A ja stavila ovu bebeću vodu, treba mi micelarna, čakaj. Šta radiš? Radi. Piše neke mere crta, nešto. Uplašili smo se ljudi, iskreno. Uplašili smo se jer tamo kad smo došli ona mi stavlja ono za CTG. Ne čuje se srce. Ona pomera, ne može da ga nađe. I onda posle me trebala da se okrenem i bilo je bolje. Mislim, posle bilo ekstra. Da se je uplašilo to na nekoliko sekundi. Vidite kako micelarna voda to skida ekstra. Evo još mi se vidi, još mi se vidi ovo od što su mi radili. Idem da spavam i nastavljamo sutra dan, pošto danas ništa nije bilo po planu. Ljudi, ja mislim da je meni pukao vodenjak. Mislimo jer ne znamo, jer sam se upišala. Preći da je u drugo. Ali nije, ljudi, belo je, znači nije uopšte ni belo, brate, to Evo, belo. Aleksa čisti, a toliko. Nemoguće, verite. Ajde to, Evo i dalje, šta to? pa i dalje mi curi nešto. Gde ti su? Evo iz mene. Ja mi spavamo. Ha? Pa nešto mokro, otkud znam. Ništa, će ditam. Pa ne moramo odmah. Ha? Pa ne moramo odmah. Pa nego kad? Pa čekaj da se obučem. Da se zaširam, šta? To ne moramo, pa da mora u stvari tako. Ne znam ja, ljudi, koliko ima sati? Koliko ima sati? Šta je odlučeno? A kako da znamo? Da je stvar. Pa tebi ništa ne boli. Pa sudno. Da vidimo, brate, daj mi samo... Eto ti još. Malo smo se zbunjali, sačekajte. Definitivno to je to. Da, sad smo shvatili, evo, kupali smo. Šta sad? Neki savjet. Sad vas nema nigde. Šta? Sad ih nema nigde, kad treba naći. Gde je ona grickavica? Gde je grickavica? Ne znam, sad mi zbunjuješ, Aleksa, gdje si ostavio? Pitaj Nađu gdje ništa. Neću s njim. Pa nađi. Meni ništa ne boli, malo. Ajde uzmi ovo, podigni mi gore da vidim šta mi treba. Koliko si... Jao, i dalje curi. Koliko si brzan, ne znam da ti bilo da je to porodi. Ne možeš da smijavaš, ali sam vidiš. Pako je torbu 3 meseca. Sad će da je spati. Slagala sam sve žive da sam torbu spakovala, ali nisam htjela da baksu si. Pa joj i verujte posle. Daj kofer. Roknut ću se ovim redom. Ne zasmijavaj me.
Sve grickalica ljudi. Šta je? Će ti seče noć, da god ti seče. Šta? Inače, zima mu je. Samo objasni što se tako skupiš. Zima mi je. Zato što je gospođa uključila klimu cijelu noć. Smrzao sam se. Vaše kuće došli do mene su piše. Ima gaće. Zatvori vrat. Čisto. Preči problem. No, ne! Čekaj, dalje mi sunje. Daj, tamo sam zgonala peške da ne vidiš. Sam tela da te snijem. Jeba, kako kuće, da. I dalje cuje. Ajde, sad koje. Vaše kuće. Ajde, bar di ti da uđeš. I on se prisjeti. Evo ti da. Šta da radimo? Ajde da... Brzo mi zajebri opet. Se ne vidi, ja dižem ovdje. Ne, Anđela, pusti. Da puno je spalo. Malo prije kad sam ostala. Sad ne. Sad još, evo sad curi, baš. Kao da piškim. Ajde, ja sad sve mogu. Ali, ništa. Ajde, znači pakuj mi to. Što je pakom sve? Ono, To me, odavde ćemo da vidimo što... a što je ovo na podu? Ili ovdje mi? Ovdje, to ne znam, to kad sam ustala, čekajte. Sve je pakom. Da spakujemo konačno. Konačno to. Gdje ću da stavim? Donesi onaj stavak za početak. Sad ćemo da spakujemo torbu, tu neću da snimam, snimat ću vam u porodilištu šta smo sve stavili. Jer znam da sam to obećala da ću snimim. A sad ćemo da se spakujemo. Ćemo da ide. Ja. Čuti, Nađa, čuti. Nemoj da uneseš nervozu. Ne smijem da se ne Ona smije. više imam paniku Nego ti. Ja nemam paniku. Ne porađam se ja. Šta ja? Ja ću tu ko onaj Emilijan iz Taxi 3 ili 2, ne znam što već. Šta on radi? Pa on drži ženu u Petru, kako više se zove. Dok se porađa, pa padu nas. Šta ti se će? Curi ovo, ne znam, to treba da požurim. Da kažemo ime. U poslednjem ime. Ne, recimo samo da je BBK. BBK. Kao i... Kako se kaže ono, tvoj brand? Nema što da otkrivaš, to je kad se... Nećemo brand da otkrivamo. Stiže mi to. Nađa, uđi, šta ti se ispezeknula, Nađa, Moniko, pogledajte, Nađa. Šta ti je? Ma ništa, još me ništa ne boli. Nego nama je puna kuća, zato što kućemo nećemo da uplašimo sve u kućane jer je rano i ujutro. Koliko je sati? Ja bi meni probudila da ja nisam ustala. Zato me gleda Aleksa kada je ovako koji se izlaze iz spati. I ja sam rekao kako provalio. Čekaj, ne znam Aleksa ni kameru da postavi, a ja hoću s njom poreći, Bože. Ok. A mogu da koristim moj kap, sad sam ušla sad, zato sam se vratila, sam ću da raspakujem. Anđela, ja snimala vlog juče, ja sam danas samo trebala normalan vlog da nastavim kao 2 dana vlog. Jebi ga. Sad je ušao u sobu. Kaži, dođi vam da ti kažem nešto. Ti zove? Kaži. Kaži. A ovdje, Aleksa, ovdje. Kaži, tu da dođi pa onda kažeš da bi se snimilo. Da dođe u sobu. Baš kako da kažeš, šta da kažeš? Ne znam. Ko mi dođe u... Ja, idem u bolnicu, razumiješ? Vreme. Da, mislimo da da te ljudi zbogaju. Vidio se šokirao koji je, ja sam se šokirao. Tako da ništa. Šta vi radite? Samo radite posebno.
Zovemo mamu. Ko sam Isus? Halo, mama, gdje si? Na koncu. Pukao mi vodenjak. Kad? Jutros, malo prije, ne znam ni ja, zato što toliko mi Nađa unijela stres i sad i Aleksa, pošto je otišao, znači, do platforme, Bože me sačuvaj, a Nađa mi toliko unosi stres, sve vreme, zove mamu, ko da ja ne znam šta da radim, znači... Dobro, polako, opušteno, istuširaj se. Jesam, sve to jesam. A možeš da dođeš, da smiriš Nađu? Ja hoću da ti odmah izađeš s posla, znači... Ja ne mogu ti izađem, a Nađa je... Pozovi je da je smiriš, pošto mi ovdje unosi stres. Bolje da je nisam ni rekla, znači koliko se sad kajem što sam je rekla. Dobro, polako, nije ništa strašno, to ne može da bude odmah. Mama, znam, ja sam uzela da pakujem torbu, ona mi ništa ne pomaže, dere mi se tu. Pusti je, ajde, nekad dok se malo nos dođe do mozga, ajde, polako, ti samo pušti, ne, bez stresa. Ajde, ljubite, Ajde, čao, čao. Polako, Ajde, čao. Sad čekaj, ti nikom ništa ne javljaš dok mi ne javimo da sam se porodila. I ne želim... Ti kad se porodiš? Pa da, ne znam, vidjet ćemo. Pa da, svima tek kad se porodim, osim mi. I druga stvar, ne želim niko da objavi ime bebe, dok ja to ne objavim. Pa objavi danas, brate. Neću. Ne, Kad se rodi. Pa kad se rodi? Poslije ćemo o tome da pričamo. Ja sam se unervozila malo pre i Nađa isto. Posvađale smo se, pa je Nađa došla dole pa je plakala i plakala. I ja sam otišao u prodavnicu da kupim neki materijal. Pa je ona došla da mi kaže kako kola nema i kako Aleksa negde otišao. Mene je to istresiralo. Gde je otišao? Tata je pobegao. Pobegao sam. Zato što mi Anđela viče Aleksa je dole, ja sam dole, Aleksa nema. Nije ni bitno. Jako sam ružna, htjela sam se našminkam. Oko sam oprala da bi isfenirala, toliko sam se istresirala da mi se kosa osušila i da je nisam oprala. Koliko ima sati? 9 u krugu. I dalje mi curi ovo, a? I dalje ti curi? Da. U koliko mi je sati Aleksa pukla, u koliko sam te probudila? U pola? U 7:25. U 7:25. I dalje curi. Ja sam vas čula kad ste ušli u kupatilo. Ja sam se zavezao. Čujete? Ste čuli nešto? Ne. Kao ono creva da mi rade. A ti da čuješ iznutra. Ništa, sad ćemo da oni popiju sok, kafu, ja vodu i odosmo. Treba da jedem. Ja ti idem s vama. Pa kako hoćeš. Krenuli smo. Ko kad idemo za Srbiju. Da, uzbuđenje nam... Stiže nam bebaka. Bibika. Bebaka nam stiže. Kako ti osjećaj sreće? Osjećaj mi je trenutno dobar, ali... Dobro, meni, razumiješ, meni je sam da prođe sve kako treba, ostalo ćemo večeras. Za sad ne... Ako bude... Da, za sad nemam nikakve bolove. Mislim, imam neke male, oko mi piše poruke. Imam male bolove. Sad me zvala babica iz bolnice, pošto smo danas imali zakazano. I rekla mi je da idemo pravo u porođajnu salu, a ne na taj sastanak, pošto sam imala zakazan CTG. Ali eto. Zovemo Mariji da je kažemo, pošto je baba Vanga. Njoj je danas rođena. Halo. Halo. Ne vidim te. A, ne vidiš, čekaj da nisam mislila da je poziv. Gde si? Rođendanko? Vidim na tebe. E pa meni ne radi kamera. A, dobro. Zdravo tetka, gde si tetka? E sad. Puko mi vodenjak. Vidi tetku! Tetka stani, hoće ti vidi. Ne zajebava majke, vi zovite, nađi mamu, pitajte. Jutra su 7:25, evo sad idemo u bolnicu. Majke. Zajebavaš, Anđela, ili stvarno? Stvarno, evo pitajte Aleksandra. Evo vozim, stvarno. Nešto se dešava, nešto curi, ali sad će da vidimo šta je. Evo je, pogledaj.
Ne plači, ali nema nikom da kažete, pa Nađa me naterala sad da kažem, ali nisam znala da je tetka tu, sad će tetka se stresira. Ali Nađa mi rekla da moram da ti kažem jer Tinka nije emotivna, ona nema s kim da priča. Ali vidim da mi tetka je zbunjena. Ispunit će ti se želja, vjerovatno, pošto je jutro. Najlepši poklon za 30. rođendan. Malo, ali ne non stop, sad ne, trenutno ne. Tamo u pozadiju i leđa i to. A malo me bolilo, malo pre. Zamisli na isti dan, kao Marije. A ja sam znala. Ona je to htjela, to je sve što ja nisam htjela. Pa ne pusti mi si još poruku napisala, da ne bi baš rekla da ne bi htjela da ti bude ko ja. Šalim se malo. Ne, ba ja sam neka nema veze bilo koji dan da bude... Samo da budete dobro, da bude sve kako treba. A ja ustajem, a ja... Pa nimam sliku, razumeš, nije mi to sad, zato što te ne vidim. Čekaj da te pozovem s Aleksinog telefona. Ajde. Sad zovemo drugu babu i dedu. Aj ti kaži. Pazi. Gdje da se parkira? Ovdje ima mesta ako nema upravo. Sad će ova da nam ukrade mesto kad si pustio. Što se ne javljaju. Nemamo gdje da se parkiramo, ljudi, ovo je strašno, znači prepuna bolnica, parking prepun. Ne daj Bože niko. Mislim da su mi krenule kontrakcije jer na neko vreme me boli. Evo tamo, ne. Ne vidim. Pazi, crveno ti je sreće. Stao si sad u pogrešan, evo ga. Evo ljudi. Izgužno. Ljudi, stižemo. Evo vam, Aleksa. Evo soba, upravo smo ušli. Primila nas je jedna babica. Ja sad, već počinje da me boli. Aleksa sam otišao do toaleta, a ja trebam sad ovdje da puštam. Nema sve to unutra. Ne. Neki me stres, čekaj. Ljudi, sad me pregleda babica, stavila mi ovo, dala mi tvoje neke gaće. Kako se ovo stavio? Aleksa, kako se ovo stavio? Ne znam, nisam se porađao nikad. Aha, ovako si. Ne znam, ovako si. Aleksa, kako mi je ugao što te snimaš? Sad te zanima ugao, vrat. Čekaj da vratim. Malo, ali dobro. Sad je bolje. Sad ću ovo da stavim, ajde, gazi kameru. Gazi kameru. Znači, ako mogu da bučem ove gaće, kada je žvaka mi se zajedno. Gospođica jede. Srećo, imaš kontrakcije. Malo prije sam imala, tek pomislim. Ovdje kako beba radi. Šta ovo je ništa? Ovo bi ja znao da radim s ovim, brate, šta? Pazi, lijepi se baci odmah. Da vidite i tatu. Ali sam... Kako mi pritisak? Sad mi veći. 144, 106. Nije dobro. Možda da što sam dirala ruku. Gleda, brate, direktno oči. Daj sad da snimimo.
Pa kaži mu nešto, vidiš, zbunio se čovjek. Spremite se. Može da naučim da... A što moram ovako da držim, gledaj? Da vidite s njim. Pa, ću ti pokažem kako treba. A može da... Punjavam ljudi. Evo popunjavam. Kad sam rođena. Kad si rođena, djelo? Nešto me boli. Guraj! Prekini. Guraj! Čekaj. Čuti. Nisam lepa nešto treba. Nemoj da me snimaš. Hoćeš da te našmikam? Nemoj da me zasmijaš. Boli te, a? Kontrakcija. Kontrakcija, ljudi, uživo. Like, komentar. Prekini. Vraćamo se uživo. Joj, bebo, kako da ti pomognem? Sad me baš boli. Jadna moja beba. Boli me. Ajde, prođi, molim te. Prođi. Znate kako? Na svakih 5 minuta se dešava. Tačno, bilo je u 10:57. Sad je 11:03 minuta. Ljudi, gledajte. Ovako je najbolje odgovara. Hoće Nađa da dođe. Pa ne možeš, dođeš Nađe pre, mora da se zvoni. Sad sam povraćala ljudi. I 2 puta. Ja, evo ga opet. Čekaj. Znači koliko me boli. Sad će da dođe. Ne, sad će da dođe babica. Ne znam bre. Zaboravim da dišem. Evo da prošlo. Bo meni je to užas. Lakše mi je ovako da stojim. Moguće da ću morati do kraja da povraćam. Ja sam sreća povraćala ovu kesu iza. Gdje si povraćala? Ne, u kantu. A ona je ušla dok si ti povraćala? Aleksa je zva. Joj, dobro je, sad je bolje. Od bola sam izgleda povraćala. Pa sigurno. Mnogo mi. A šta je ona rekla? Ti je rekla nešto? Dobila su otvorila? Ama Nađa, ovo nije bila babica. Babica će moja sad da dođe, koja je zadužena za mene. A ovo su bile neke dve. A tu na tvoje? Nije, ne znam, nisam pitala. Ovo me toliko boli, ljudi. Babica što znači nešto poradi? Kako je ta? Ona mlada? Pa ona starija, ona sa šfam što je bila. Ona juče? Ova danas, Aleksa, jo bože. Pa ste vi smotani. Debojna juče ima 700 kilova. Jo, prekini, molim te. Šta priča reče? Evo pa gluposti. Treba mi jedna lopta. Da, treba ti ona loptač. A ti nikad nisi bila kupila tu loptu? Ne.
ovdje. A, posjeti na nju. A nema je ovdje u sve. Tamo. Sad će to biti. Ja opet. Opet. Daj mi vodu, Aleksa. Je li više boli od zuba? Ma, beži bre. Ne znam kako da ti opišem ovaj bol. Bravo, bebo. Baš ovo je bilo kratko. Bravo, bebo, ti stvarno to izdržavaš. Preki. To mora si zvuk, što mi je lijepo. A što se više ne čuje ništa na kompjuteru? Čuje se, nego ne registruje to. Nije toliko jako, zavisi. Baš mi je lagano da da. Vidiš, čuješ? Opet mi muka. Alors, ça se précise. Ček, sad je bilo pregledala me. Kaže 3-4 centimetra. Ja, opet me boli. I blizu su ti kontrakcije, jel ti rekao nešto za to? Ne znam, nisam mi ni rekao. Idemo jako. Ali da ti daju do rana? Da, rekao je sad hitno anestezija. Ja sam sad za mnogo otvoriš posle. Ajde, čuti, ne ti. Samo izleti i trke gotovo. Da stavi da se puni. Mora snimati da se puni pa... 7:30, jel da? Uopšte ne znam kako imam snage da snimam. Ljudi, toliko me boli. Čekaj, evo. Ne snimaj. Joj, Bože. Stvarno boli. Nije sve jedno. Muka mi. Čekaj. Mami, ovo kao da nije jebe. Pazi, da ne... Kako dok krenu? Vraća mi se. Le col est complètement ouvert, il va falloir qu'il descende maintenant, votre bébé. Mais il n'est pas encore dans votre bassin. D'accord. D'accord, ça va faire trop mal à ce stade. Je sais que ça va.
Tu 2 puta stisnu. Jesi vidi? Ima 1% baterije. Nema veze. Evo ga mali. Daži Konstantine. Evo nas u sobi. Jedva sam se premestila. Desna noga, imam utisak da mi sad tek kreće da radi ovaj epidural. Pošto desna noga i desna strana mi je skroz ukočena. Više nego malo pre. Šta sam htjela da kažem? Doneli su mi da jedem. Ništa specijalno. Ja mislim da je ovo samo kao neka... Mislim da ovo nije večere, iskreno. Mislim da je ovo samo kao neka užinica. Kompot od jabuke. Imam ove kao 2 hlebića. Margarin. I ovo gdje ba spava ovdje pored. Šećer. Kašičicu. I on sad mi desna ruka počinje da otkazuje. Je li moguće? I ovdje u ovo su mi stavili čaj. Ne znam da vidite. To jest ja sam ga sad samo je bila vrela voda. Čaj od čega? Crni čaj. Sad će da dođu nađi mama. Može 2 po 2 da ulaze. Poslije toga Uroš i Anđelina, njegova devojka. Nisam stigla ni da vam je predstavim, ona je među vremenu došla s njim iz Srbije. I poslije toga ostali, ko je tu, najbliži. Baba i deda, ali mama i tata još uvijek nisu došli, trebali su za koji dan da krenu. Ali sad će, s obzirom da oni čekaju sve ovo za stan, kuhinje i sve što nam je potrebno. Ali dobro. Čuli smo se 100 puta telefonom sa svima. Sad ću malo da jedem i da se odmorim. Vidite, imam srećicu malu. A vidite tatu. Tata. Tata, umoran, gladan. On ništa jadan nije jeo od jutros. Dođi malo da podelimo. Beži, šta da imam to ovdje? Imam, ja sam ponela sam ti grickalice, pogledaj u ovu torbu. Imaš sve i svašta, Twix i sve i svašta. Neka sad će da mi donesu. Jesi rekao? Eto. To je to, ljudi. Idem da odmaram. Malo me boli sve, dali su mi ovdje lekove za posle. Počne više da me boli. Ajde da probam kako je